predstavnica zdravstvenog sektora, ja ću pokušati u nekoliko tačaka da vam kažem šta vas to muči i šta mi možemo da učinimo. Kad krenete kod lekara, prvi problem je zakazivanje pregleda preko call centra. Pozovete danas, oni kažu sutra kažu pozovite u 7, pa posle 3-4 dana nekako dođete na red. Kad stignete na red, ponovo čekanje ispred ordinacije. A čemu to ako je već zakazano? Znači, prva stavka može se rešiti povećanjem telefonskih linija, povećanjem stručnih ljudi koji će doći u call centru i raditi i kada pozove čovek, oni znaju da je invalid, da je hitan slučaj, da su hronični bolesnici u prvoj, drugoj i trećoj ordinaciji odmah, a sutra, preksutra i naksutra sledeći koji mogu da sačekaju. Sada se prosto tome ne zna reda. Zatim treba odvojiti državni od privatnog sektora. Ne može ista osoba da radi i u domu zdravlja i da radi privatno. Pa kad pregledate dete, pošto sam ja pedijatar, on kaže možete dobiti lek, ali ćete sutra uraditi dodatne analize u privatnom sektoru, što vas naravno košta. Ja sam počela da radim 80-ih godina, kad sam pisala na recept čaj od kamilice, od nane, kapi za nos, sirup protiv kašlja, pa ako je trebalo antibiotik. Sada vam kažu, kupite sve to što košta 1.500 ili 2.000 dinara, pa ako treba antibiotik dobit ćete. A on dođe kod lekara da čovek dobije neki lek i vrati se samo sa papirom u džepu. I šta da radi ova socijala koja ništa ne prima? Zaista je mučno. Drugo, veliki broj lekara je otišao u penziju, a novoprimljenih nema. Znači, 300-400 lekara je na birovu. Kome to ide u korist da ne primite mlade ljude, da oni ne osnuju porodice, da se ne žene i udaju, da se ne rađaju naši unučići. A kad se to desi, kad oni odu preko granice, kao što je malo pre rekao kolega, onda treba da učimo nemački ili preko Skype-a da pričamo sa svojim unučićima, što je, priznaćete, jako mučno.